prihvatili učešće u ovakoj značajnoj masnoj manifestaciji, što je jedan od drago više što smo prihvatili da postanemo neki sponzor i učestvujemo u ovakoj trci. Poziv na žensko trku je poziv na trčanje, druženje, zdrav život, što je u skladu sa misijom naše kompanije, kompanije Nike. Pa mislim da ove te žene imaju cilj i kad su solidarne, a pogotovo bori protiv raka, dojke onda ništa ne može da ih zaustavi. Kao što se vidi koliko je žena došla danas, jako pada kiša i jako je hladno. Kompanija Beogradski maraton naredne godine planira još masovniju žensku trku. Kako kažu, želja je 5000 dama. Ako se ti planovi ostvare, trka će se.